Pues de Raúl dos nueve episodio ya micrófono pas dor dos nueve episodio na mome kanal. Evo danas ćemo ljudi raditi na reakciju na Aninu pjesmu prije 5 dana. Dobro, nisam stigao prije i ajde. Tako ljudi. Uvod im je dobar. Ana čokolada. Sad dolaj ko da nju gleda. Malo je zabranito u vreme korone snimljano. Vajde. Zabranito je biti u grupama. Šalim se ljudi. Ništa. E sada ljudi, što će on zapustio ove tri ribe još od dana? Čemu je logika? Ljudi, ja sam Family Friendly kanal, a svak će nešto razumiti. Tako, zapustio tri ribe, ovo su za nam. A taj čovjek je isto lud. Što se sa youtuberkom još moje gore. Ne gleda ništa, ni se vozi sam i ne pozna ga možda. I samo upada u auto ljudi. Čemu je logika? Epika. Logična etika. Ja mislim da ona nema etike nikako. Nemo daži. Ona će ga još pojesti. Kad je ko čokolada. A mene kako... Vidite, on je bijelac. Ona, ko čokolada. A nekako, bar bi bila ko bijela čokolada. Nekako je logično. Ako bi bila crna čokolada, boj da bi bio crna čokolada. Nismo ja rasista, ja tako sarani ljudi. Kad sam ja bio mali, ja odem u Meščir. Ljudi, ja sad govorim priču i ja tako ljudi zovem. Eno čokolade, tako sam im zvao crnice, čokolada, tako, evo dalje. Ovaj prizor malo prije, šta se tu onda dogodilo, poslije da probacile na satelju. A šta se desilo na satelju? Vidiš što gleda, gdje se bio prije, tražim te već 5 godina. Bila sam sa Jankom, bila sam sa onim, a ti si pravi. A on koji gleda, nisti za mene što sam napustio one tri ribe. Čokolada. I ovo ljudi, nije primjerno. Vidite vi što oni rade. Oni jedu krovku, tako, a. Nije primjeren. Dobar je ovaj autotune. Čokolada. I sad je nju je odnio i onda joj je dao. Vidite se preobuko joj. Sve. Vidi se on gledaj. Šta ću ti da ti radim po noći? Mislim, kad završimo ovu pjesmu, odeći ću te na kavu.
Вид ove маски как чудно. Он что не видите. Ну, папа-то. Бомба. Только бомба. Что на куметок? Значит, ты бирание као метак, меня пипнешь, тебе сорба сутра у кави. У торби, мислим. Sad ako nešto slušti, zato kad ja tražim ovaj mikrofon, iđe da upauziram, iđe da krene. I oni od to telefonima svitli, hej da je bio neki nastup. Tu od hej dobstup. Al to nije uopšte ljudi bio ni nastup. To nam u kafanču ni nekoj zakupa kafanu. Sjela na sto, neki mikrofon uzela od kuće, stavila na sto metra ispod i usput čišti. Tako. A oni tako par prijatelja, nema se ljudi, nemam pojma šta govoriti. Tako. Zarajl. Tako par prijatelja i šjede i daju skup slike. Sada. Čok čokolada. Vidiš ti to. To koliko ih ima. Nekoliko ih već ima. I vidiš da je kafana. Ja sam rekao da je kafana. Ja sam rekao da su kafana zakuple očito. A boga mislim na to što. Možda se pokupi ljud sa ulicu. Viš to gleda gdje on. Sada je mi došao na nastup, je lošao kod ljubavnica. A ipak ih ima dosta. Nikom mnogo je ovak. I sad je ošao s bomba, to ništa si joj rekla. Ja sam rekao da je ošao s bomba. Ali ovo ljudi nisam ni gledao ja. Ovo je sada dio. I poljubac na kraju. Mišljeni da je Jana family friendly kanala. Kako sam je ja upustio da je Jana family friendly kanala. I tako, molim te te, bro. Dobro, ljude, ako hoćete reakciju na drugu pjesmu. Evo, imamo ovi dosta, recimo, ne znam, ja ne pričam ovu pjesmu, pa tako rećete. Ako hoćete na nešto još, tako to je to, ostavite like i subscribe, alamanet.